Dobro jutro, Lolice. Dobro jutro svima vama u studiju. Ja se nalazim na našoj gradskoj pijaci. Razlog zašto sam ja ovde jeste to što se i dalje spremaju zimnice, mada je ajvar već pri kraju. Ja mislim da su mahom sve domaćice napravile ajvar. Ono što se i dalje stavlja jeste turšija, to su kiseli krastavčići, to je karfiol. Ali imamo jedan problem ovde na pijaci. Izgleda da je teško naći dobar i kvalitetan paradajz i da je on skup. Zato je sa mnom ovog jutra Miroljub Novković, on je prodavac i proizvođač ovde na pijaci. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa Miroljube, recite mi, hajde da počnemo prvo od cena. Kakve su cene na vašoj tezgi? Pa, momentalno plavi paradajz ti je 100 dinara. Karfiol ti je od 150 do 170, krastavac za rusku salatu i sitan i krupan 150 dinara. E, paradajz je malo skupi od 130 do 200 dinara. A znali se zašto je poskupljenje drastično? Pa nema ga, zimsko vreme dolazi, kvari se paradajz i nema ga. Ovo, roba se tira za mnogo, za dalje, za Beograd, za ono, i skupo, nema količine robe. A šta se ovde trenutno na pijaci najviše uzima? Pa karfiol, krastavac za rusku salatu i kupus već pomalo za rano kiselenje i to je to. Recite mi... Paprika se prilično traži. Da, ja sam to htela da pitam, šta je sa paprikom, je li prošla sezona paprika? Pa već je prošla sezona. Ljudi su plašili, ode su slane i ubrali su sve i to je to. Nema. A recite mi, sada se stavlja ova živa turšija i šta domaćice uglavnom stavljaju? Pa karfiol, krastavac malo krupniji, zelen paradajz i to je to. Da li znate kako da se izabere bolji krastavac? Da li je to ovaj sitni ili krupni? Pa malo srednji krastavac, za živo je mnogo bolji srednji. Sitan ne valja, za utegli je on samo. A da li je ovo sve što vidimo na vašoj tezgi vaša domaća proizvodnja? Jeste. Nemate ništa kupiti? Nema ništa. Nema. Jeste imali poteškoće da uzgajite sve ovo? Pa kako da ne? Mnogo. Rad mnogo... Radi. A vremenski uslovi i slično? Vremenski uslovi, Božja sila, kako... Vremenski uslovi, čas dobro, čas loša, mora se pomiriti sa sudbinom. Što je to? I, dakle, kupci koji dođu do vaše tezge, oni će uzeti domaću robu, da. Koja je sa vaše... Da, znaju i ima si mušterije, dolazi se stalno i nema problema. Kupuju ljudi. Samo još jedno pitanje, znamo da je rano za kupus, ali da li može i već sada se stavlja kupus? Pa za rano može, po neku glavicu, po 20 kila može, a rano, još jednom 15 do 20 dana, tek će da počne kupus. A kako je stanje sa cenom kupusa? 20 dinara na veliko. Je li to dobra cena? Od 20 do 40 dinara. Je li to dobra cena? Pa nije loša, kupus je to, kupus, nije loša cena. Hvala vam puno, Miroljube. Pa nije kasno. A hoćete li da stavljate ostalo u zimnicu? Pa sve, kako je... I karfioli? Da, sve, ide redom. Je li vam skupo ovde na pijaci? Pa prema penziji je skupo. Prema penziji je skupo, ali šta ćeš... Če se uzme nešto manje i tako da prođe to vreme. Kako treba. A kvalitet? Kvalitet nije loš, dobar kvalitet. Dobar je? Da, domaći. Nije loše. Jeste vi često kupujete ovde? Pa dolazim često, ja sam tamo sa sela, nisam odavde, znate, ali dolazimo, mora da se kupi. Hvala vam puno. Hvala. Da vas potpišem kasnije, ne brinite. Dobro. A je li to vaša paprika? Da. Domaća? Da. I neće ljudi da... Pa je već slabo. A koliko bi trebalo da bude cena? Pa ispod 100 dinara da ne je manji. 150. Za šta se koristi ta paprika? Pa ovaj, pa može i za zimnicu, može za seckanje, za prženje, za sve. To je vaša lična proizvodnja? Pa lična proizvodnja. Veliki penzije imamo, pa za to je. A paradajz? Paradajz 100 dinara. A nešto, dobila sam informaciju da je teško da se nađe paradajz? Pa nema, slana gotovo poporila, na otvoreno nema više. I to što je ostalo je? Gotovo sve. Propašćinu.
200-300 kila imam cena zemlju. I kako ćete? Pa nema ništa, to je gotovo. Bacaš, što ćeš, nema ništa. I stavljaju? Koji će ti kupiti? Stavljaju zimu? Pa to su završili već, gotovo. Završava se. Hvala vam puno. Ništa. Pokupujemo sve što nam treba od poljoprivrede. Kako vam se čine cene? Cene odlične, super. A kvalitet? Kvalitet super. Jeste stavili zimnicu? Jesmo, za sada. Često dolazite ovde? Pa često, kad nam treba. Kad imamo pare, dolazimo. Ali imate prodavca kod kog idete svakog puta? Ili? Pa ima, zavisi prodavci gde se naći. Prodavci ima dosta. Hvala. Ovde na pijaci? Skoro svaki dan. I kako vam se čini i cene i kvalitet? Kako vam se čine? Pa ja mislim da su cene dobre. Nije ništa preskupo. Kvalitet je relativno dobar. Sad je oktobar. Jel tako? Bilo je bolje. I tako, cene su solidne. Ne solidne, jeftino je. A kažete mi, jeste stavili zimnicu? Je. Hoćete li sada, sad je sezona kupusa? I kupu sam stavila. Tako, hvala puno. Ništa, prijatno. Lolice, to čuli smo. Dakle, i dalje je vreme zimnica. Iako nije toliko aktuelan ajvar, imamo druge vrste zimnica. Stavlja se karfiol, krastavčići. Rano je za kupus, ali uskoro će početi da se stavlja kiseli kupus. Tako kaže moj sagovornik Miroljub. I mislim da je to od ovog uključenja, da ste dobili sve važne informacije. Imate cene, znate šta imate u ponudi na pijaci. I ima paradajza na pijaci, samo što naravno je skuplja cena, nije 130, već 200 dinara. Toliko od mene za sada.